Zdravlje. Kada smo usklađeni i srećni, mi smo zdravi. Sve bolesti potiču od greha ili narušavanja duhovnog zakona. Isus Hrist je rekao, izličen si, gresi su ti oprošteni. Ozlojeđenost, ogorčenje, mržnja, strah i sl. Uništavaju ćelije u telu i zagađuju krv. Nesreće, starost i sama smrt potiču od zadržavanja pogrešnih mentalnih slika. Kada sebe vidimo onako kako nas vidi Bog, postaćemo blistavo biće, vanvremeno, bez rođenja i bez smrti, jer Bog je načinio čoveka na svoju sliku i priliku. Afirmacije za zdravlje. Ja poričem umor, jer ne postoji ništa što me umara. Živim u carstvu večne radosti i interesovanja koje potpuno zaokupljaju moju pažnju. Moje telo je telo električno, bezvremeno i neumorno, bez rođenja i bez smrti. Vreme i prostor su izbrisani. Živim u čudesnom sadašnjem trenutku, koji se ne rađa i ne umire. Ja sam jedno sa jedinim. Ti si u meni. Večna radost, večna mladost, večno bogatstvo, večno zdravlje, večna ljubav, večni život. Ja sam duhovno biće. Moje telo je savršeno, sačinjeno na njegovu sliku i priliku. Hristova svetlost sada protiče svakom mojom ćelijom. Zahvaljujem na svom sjajnom zdravlju. Oči. Nesavršen vid, povezano sa strahom, sumnjičavošću, uviđanjem prepreka. Očekivanje nepovoljnih događaja, živeti u prošlosti ili u budućnosti, ne živeti u sadašnjem trenutku. Afirmacije. Hristova svetlost sada je preplavila moje očne jabučice. Imam kristalno jasan vid duha. Jasno i razgovetno vidim da nema prepreka na mom putu. Jasno vidim ispunjenje želje svog srca. Imam rengensko oko duha. Jasno vidim pravu prirodu prepreka. Jasno vidim da se ostvaruje čudo. Imam kristalno jasan vid duha i jasno vidim otvoren put. Nema prepreka na mom putu. Sada vidim kako se ostvaruju sama čuda. Zahvaljujem na svom savršenom vidu. Vidim Boga u svakom liku, vidim dobro u svakoj situaciji. Imam kristalno jasan vid duha. Gledam gore i dole i svuda u naokolo, jer moje dobro dolazi sa severa, juga, istoka i zapada. Moje oči su Božje oči, savršene i bez mana. Svetlost Hristova preplavljuje moje očne jabučice i izliva se na moj put. Jasno vidim da nema lavova na mom putu, već samo anđela i beskrajnih blagoslova. Anemija. Povezano sa nezadovoljenim željama, nedostatak sreće. Afirmacije. Iznutra me hrani duh. Svaka ćelija mog tela je ispunjena svetlošću. Zahvaljujem na sjajnom zdravlju i beskrajnoj sreći. Ova izjava može da se upotrebi za lečenje svake bolesti. Uši. Gluvoća. Povezano sa jakom ličnom voljom, tvrdoglavošću i željom da se određene stvari ne čuju. Afirmacija. Moje uši su uši duha. Svetlost Hrista sada struji kroz moje uši i poništava svu krutost ili izobličenje. Jasno čujem glas intuicije i smesta mu se pokoravam. Jasno čujem radosne vesti o velikoj sreći. Reumatizam. Povezano sa pronalaženjem grešaka, kritikovanjem i slično. Afirmacija. Hristova svetlost sada preplavljuje moju svest i uništava sve zlovoljne misli. Ja volim svakoga i svi vole mene. Zahvaljujem na svom sjajnom zdravlju i sreći. Tumori. Povezano sa ljubomorom, mržnjom, ozlojeđenošću, strahom itd.
Afirmacija. Svaka biljka koju nije posadio moj otac na nebu, bit će i iskorenjena. Sve pogrešne zamisli u mojoj svesti sada su uništene. Hristova svetlost struji svakom mojom ćelijom i zahvalan sam na svom sjajnom zdravlju i sreći sada i za navek. Srčana oboljenja. Povezano sa strahom, ljutnjom i slično. Afirmacije. Moje srce je savršena zamisa u božanskom umu i sada je na svom odgovarajućem mestu i obavlja svoj odgovarajući posao. To je srećno srce, neuništivo srce i srce puno ljubavi. Hristova svetlo struji kroz svaku moju ćeliju i ja sam zahvalan na sjajnom zdravlju. Životinje, na primjer pas. Afirmacija. Odbijam bilo kakvu pojavu nereda. Ovaj pas je savršena zamisa u božanskom umu i sada ispoljava Božju savršenu zamisa o savršenom psu. Beskonačna inteligencija prosvetljuje i usmerava ovog psa. On je savršena zamisa u božanskom umu i uvek je na pravom mestu. Elementi. Mi smo sačinjeni na Božju sliku i priliku. I data nam je moć i vlast nad svime što je stvoreno. Imamo moć da ukrotimo vetrove i talase, zaustavimo poplave ili donesemo kišu kada je to potrebno. U Americi postoji jedno indijansko pleme koje živi u pustinji i jedino se oslanje na moć molitve, da im donese kišu i nakosi njihove useve. Oni imaju ples za kišu u obliku molitve, ali u njemu ne može da učestvuje niko ko se plaši. Svi moraju da prođu test hrabrosti pre nego što im se dopusti da učestvuju u tom ritualu. Jedna žena, koja je to videla svojim očima, ispričala mi je da je iz vedra neba kiša počela da lije kao iz kabla, dok je sunce i dalje sijalo. Vatra. Afirmacija. Vatra je čovekov prijatelj i uvek je na pravom mestu i obavlja svoj pravi posao. Suša. Afirmacija. U božanskom umu nema suše. Zahvaljujem na pravoj količini kiše da napoji ovaj usev ili vrt. Jasno vidim blagi pljusak koji se ispoljava sada. Oluje. Afirmacija. Hrist u meni sada kroti vetrove i talase i dolazi do velikog smirenja. Jasno vidim kako se mir uspostavlja na kopnu i na moru. Putovanje. Afirmacija. Zahvaljujem na božanski isplaniranom putovanju po božanski isplaniranim okolnostima i sa božanski isplaniranom opremom. Ono što vam se ne sviđa ili što ne podnosite, svakako će vas zadesiti. Jer kada nešto ne podnosimo, u podsvesnom umu stvaramo živu sliku koja se ispoljava. Jedini način da izbrišemo ove slike jeste pomoću neopiranja. Jednu ženu je zainteresovao čovek koji se neprestano pričao o svojim neodoljivim rođakama. Ona je bila ljubomorna i ogorčena i on je nestao iz njenog života. Kasnije srela drugog čoveka koji je veoma privlačio. U toku razgovora pomenuo je neke svoje rođake. Ona je počela da se ljuti, a onda se nasmela, jer su tu opet bile njene stare prijateljice, rođake. Ovog puta je pokušala da se ne opire. Blagoslovila je sve žene koje su mu rod u univerzumu i poslala misli ispunjene dobronamernošću, jer da to nije učinila, svaki budući muškarac koga bi srela također bi imao mnogobrojnu žensku rodbinu. To je imalo uspeha, pošto više nikada nije čula da neko pominje rođake. Eto šta je razlog što tako mnogo ljudi ima stalno ista nesrećna iskustva u životu. Poznavala sam jednu ženu koja se hvalila svojim nevoljama. Išla je unaokolo i svima govorila: ja znam šta su to muke. Potom je iščekivala njihove reči sa osjećanja. Naravno, što je više pominjala svoje probleme, to ih je više imala, jer je prema svojim rečima osuđena. Trebalo je da svoje reči upotrebi da poništi svoje probleme umjesto da ih uvećava. Da je stalno ponavljala: prebacujem svako breme na Hrista u meni i odlazim slobodna. Umjesto što je oglašavala svoje žalopojke, sve muke bi nestale iz njenog života, jer prema rečima svojim
bit ćete opravdani. Daću ti zemlju koju sada vidiš. Čovjek uvijek na spoljašnjem planu ubire plodove onoga što je posejao u misaonom svetu. Jednoj ženi je bio potreban novac i dok je hodala ulicom ponavljala je afirmaciju da je Bog njen neposredni snabdevač. Pogledala je prema dole, a kraj njenih nogu je bila novčanica od $2 i ona ju je podigla. Jedan čovjek koji je bio u blizini upitao je: "Gospođo, da li ste to sa zemlje podigli neki novac?" "Meni se učinilo da to parče papira od omota za žvakaću gumu." "Mnogo ljudi je prošlo preko tog papira, ali kada ste naišli vi, on se otvorio kao list." Drugi ljudi, koji su mislili na nestašicu, prešli su preko novčanice, ali na njene reči vere, ona se odmotala. Tako je i sa prilikama u životu. Jedan čovjek ih vidi, a drugi prolazi pored njih. Vera bez rada je mrtva. Ako učenik želi da se ispolji odgovor na njegove molitve, mora da pokaže aktivnu veru. Posjetila me je jedna žena i zamolila me da kažem reč koja će pomoći da izda sobu. Dala sam joj izjavu: "Zahvaljujem što je ova soba sada izdata odgovarajućem i savršenom čovjeku za odgovarajuću cenu na moje savršeno zadovoljstvo." Posle nekoliko nedelja još uvijek nije izdala sobu. Upitala sam je: "Da li si pokazala aktivnu veru? Da li si slijedila svaki predosećaj u odnosu na sobu?" Odgovorila je: "Imala sam predosećaj da treba da nabavim jednu lampu, ali sam zaključila da za to nemam novca." Rekla sam: "Nikad nećeš izdati sobu ako ne nabaviš tu lampu, jer kupovinom lampe iskazuju svoju veru, utiskujući izvesnost u posvesni um." Upitala sam je: "Koliko košta ta lampa?" Odgovorila je: $4. Uzviknula sam: $4 stoje između tebe i savršenog stanara." Postala je toliko puna entuzijazma da je kupila 2 lampe. Prošlo je oko nedjelju dana i stigao je savršeni stanar koji nije pušio, unapred je platio stanarinu i na sve načine ispunio njen ideal. Ukoliko ne postanete kao malo dete i ne stvorite svoje kanale, nikada nećete uspjeti da uđete u carstvo ispoljavanja. Afirmacije. Bog ne može da odvaja ili deli. Prema tome, moje dobro se ne može odvojiti ili razdeliti. Ja sam jedno sa svojim neodoljivim dobrom. Sve što je moje, po božanskom pravu, sada se oslobađa i uz milost dopire do mene na savršen način. Božji posao je sada dovršen i mora da se ispolji. Služim jedino veri i moje neograničeno obilje se ispoljava. Moje dobro me sada obuzima na neočekivan način. Ne postoji tamo, postoji samo ovdje. Neka se tvoja blagoslovena volja ispuni u meni danas. Sve ono što tražim, sada traži mene. Pošto sam jedno sa jednim prisustvom, jedno sam i sa željom svog srca. Ja sam savršena zamisao u božanskom umu i uvek se nalazim na odgovarajućem mestu i obavljam odgovarajući posao u odgovarajuće vreme i za odgovarajuću platu. Neodoljivo privlačim čekove, novčanice i vrednostne papire, sve ono što mi pripada po božanskom pravu. Ti si ispunjen u meni. Ono što tražim, moram i da dobijem. Nalazim se u moru obilja. Jasno vidim svoje neiscrpne zalihe. Jasno vidim šta tačno treba da uradim. Ja, koji volim tvoj zakon neopiranja, imam veliki mir i ništa mi ne može nauditi. Ti si nadahnuće, otkrovenje i prosvjetljenje u meni. Zaključak. Ništa nije previše dobro da bi bilo istinito. Ništa nije previše čudesno da bi se dogodilo. Ništa nije previše dobro da bi potrajalo. Odaberite afirmaciju koja vas najviše privlači i zamahnite njome iznad situacije sa kojom se suočavate.
To je vaš čarobni štapić, jer vaša reč je Bog na delu. Ona se ne vraća meni prazna, nego će izvršiti ono zbog čega sam je poslao. Ali, ja kažem, zar nisu čuli? Da, zaista, po svojoj zemlji odjeknuli su njihovi glasovi i sve do kraja sveta njihove reči.